I pozdrav ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u novi klip na RefreshTube YouTube kanalu. Hajmo da vidimo neke DIY kompjuteri i gadget hackove koje sam spremio danas za vas.
I to je bilo za ljuštajući ovog klipa. Ako vam se video, obavezno kliknite to like dugme i pripremite se ako još niste na sam kanal. Ostavite mi dole u komentarima predloge za neki od narednih klipova i najbolje predloge ćemo da pretvorimo u klip. Mi se vidimo u sljedećeg klipu, ljudi, ostajte kakvi jeste, a to je carevi i pozdrav! Ćao!